Status porodičnog hotela Slatina potvrđuje povoljnim paketima za porodični odmor i raznovrsnim sadržajima za najmlađe goste. Pored dečjih apartmana i igraonice Slatinice u hotelu, deo ponude postala je i igraonica na otvorenom. Dovoljno prostrana da u njoj budu primenjene preventivne mere, a svojim šarenilom primamljiva za one kojima je namenjena, igraonica u dvorištu Slatine ujedno je i korak ka vremenu bez korone. Mi nismo zaboravili jednu od najvažnijih funkcija menadžmenta, to je planiranje, razmišljamo o budućnosti, s obzirom da smo porodičan hotel i da nam je primarna ciljna grupa porodični ljudi. Mi smo odlučili da na ovom našem prostoru napravimo otvorenu igraonicu koja će upotpuniti sadržaj za prijedan i ugodan boravak u našem hotelu. Igraonica je, kao što vidite, sadržana iz nekoliko delova. U pitanju su razne penjenja za decu, tobogani i razni sadržaj koji njima upotpune vreme i boravak u Vrnjačkoj banji. Igraonica Slatine biće otvorena i za decu koja nisu gosti hotela. Igraonica će biti dostupna i ostalim posetiocima Vrnjačke banje. U okolini naših hotela postoji dosta privatnog smeštaja i apartmana. Nadamo se da će ova igraonica i njima upotpuniti boravak u Vrnjačkoj banji. Kada epidemiološka situacija bude povoljnija, dečja igraonica u dvorištu hotela dobiće još nekoliko sprava. Do tada prioritet je bezbednost i zaposlenih i gostiju koji su ostali verni Slatini i u doba korone. Higijena je na najvećem mogućem nivou, svi nosimo maske, ceo prostor u hotelu se redovno dezinfikuje, osoblje je i tekako obučeno, gosti imaju puno razumevanja, gosti su došli da u Vrnjačku banju da malo odmore i da pobegnu, iako naravno svi su svesni situacije sa virusom. Ovog leta najveće interesovanje za vikend aranžmane i nedeljni odmor u Slatini. Ipak su se ljudi vratili svojim radnim obavezama u proteklih par meseci, a na drugu stranu žele da pobegnu malo od gužve i da odmore. Imamo velikog interesovanja i za preko nedelje, s obzirom da imamo nekoliko aktuelnih paketa koji obuhvataju taj nedeljni dolazak. Jedina je razlika što gosti ne planiraju toliko daleko kao pre. Uglavnom su rezervacije za narednih nekoliko dana. Te rezervacije za septembar, oktobar, nema ih nešto mnogo i ne očekujemo ih, s obzirom da je razumljivo kakva je situacija u celom svetu. Sem porodičnog paketa, Hotel Slatina ove sezone nudi i senior paket namenjen penzionerima, kao i vikend aranžman simpatično-romantično, koji je, kao što sugeriše naziv, namenjen parovima.